I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip, moje ime je Nemanja i danas nastavljamo sa gamijem. Ok, ovo je treća epizoda i danas opet igramo gamij, da. E, šta ćemo sad igrat od gamija? Ajmo opet ovo. Biće super. Ok. I instalirao sam jednu aplikaciju. Kako aplikaciju, ako se pitate? Kao za montiranje videa, tako da bit će kao, ne znam kako vam objasnim to. Džabe što sam ovo rekao, mislim, ne slušajte mene, da slušajte mene. Ne znam šta, sad sam se totalno sve zbunio. Ali ne znam, prekidam klip, zato što... Da vam kažem, to, ono, propadne. Ok, ja snimam ovo opet na večer, a znači vama je sad jutro, tako da... Ako malo bude kraći klip, oproste. Pup. Ne. Ok, pa i to je dobro. Boom, bam, bim, bam, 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 bam. Pam, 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 ne! A dobro, ovo je isto odlično. O, šesti level! Wow, ovo je super. Odlično. Ok, idemo sad ovo. Ok, jump. Jump. Ne. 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 Ja kad kažem ne, ono hoće. Ono baš hoće. Šta se dešava? Mene niko nije obavijestio. Šta je ovo? Neka baba i neko dijete, valjda, neko, ne znam, nije sa što, što je ovo? OMG. Baba je luda. Oh my god, dijete zatrpana jabukama. Bulke. Da. Ovdje nisam dobar djeco, pa... Ok, idemo, počinjemo. Ne, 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 ne. Mene neko ovdje zezza. I believe. Ajde. Kreni. Idemo. Oh my god, pao sam. Ajmo opet ovu gumu. Kreće guma. Okay.
Okej, znači ovo je fora preskočiti Jelena. Oh my god! Šta je ovo? Kako ovo ide? Ovo ne znam. Šta? Zakupljač valjda srca. I pahuljice, inače nemaš let. A, kontam smisao igre. Samo što je bezveze igra. Ali dobro. Sad sam pao. Znači, ovaj klip će negdje biti 10 minuta. Ajmo ovu našu popularnu igricu. Što ja volim igrat. Zato što je odlično. Slično kao Super Mario Run. Da, ali zadnji level se plaćaju, tako da neću to igrat. Možda bi neko od vas... Ne, ali kako ja padnem... Padnem sa jednog bloka na blok, ja onda padnem u vodu. Nema logike. Oh my god! Nisam bio skoncentrisan. Ali sada stiže heroj. Wow. Wow. Baš super. Odlično, sigurno. Ajde! Omaj Bože. Jel mene neko se... Sa... Neko me se sada. Okej, sve u redu, sve u redu, tada. Sve u potpunosti u redu. Samo nemoj. Ovo sam tražio. Ovo je dobro. Ovo je jedna od odličnih igrica. I... O! Ja sam veći skiller nego što sam mislio. Oh my god, da ću igrat. Ovo ćemo, s robotom. Ne, slučajno sam, nisam to žao. Mislim, oh my god, ovo je čak, ja sam čak dobar. Bar sam dobar za... Dobar sam, nisam. Okay. Ne. Oh my bož. Ok, idemo ovo igrat. Ovo je malo teško i ne ide mi. I onda se nekad zezneš. I baš ovo zatvoriš. Da ne moš proći. A, vidite kako sam se sad zeznuo. E, ovo znam. Ovo je isto super. Ideš morem i zabijaš se slučajno i kažeš slučajno. Ne znam zašto ja pjevam. Okej. Bum! Idemo. U nebesa. Ajmo. Vidi, ptice ove. Oh my god. Okej. Dobro, to pokupi. Okej. Ne. Joj, bože. Zabio sam se u kamion. Super. Okej, dobro, idemo izaći ovdje.
Ok, to je bilo to od ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite like i pretplatite se. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!